Lutajuća kamera zabeležila je ulazak dvorana u karantin. Zapanji se. Ajde. Evo da je vredi. Zapanjili smo se, ali snimak ne kreće. Žena. Žena u kolima? U kolima? Jel znaš ti da više nećeš vidjeti kamer? Kako nećeš vidjeti kamer? Pa, dobro mesto. Ti smo. Čuje ovu provokatorku. Nećeš vidjeti ženu više. Da, ali vidjet će onih 12 ostalih na dvore. Jao, što ja ne odem na dvore, vidiš. MC Cameron. Ne, MC Stojan. MC pevac. MC pevač sa prestom, a koju sakriva. Da. Ovako neće da oda identitet. Da se ne vidi da je Kiki Rezac. Biću, biću me, biću Stojane. Možete što puljače samo na seku? A nemoj, pa nemoj. A, okej, okej, ajde, ajde. Ajne, Kleine, Perverzion. Da, što je i napisao na ovom papiru. Dobro, znam. Biće bičevanja. Pazi, što se tiče Slovenke plave, bilo je već prvo veče u krevetu svačega. Samo biće još da nađu i to je to. Da, i posle 12 da uživam. Pa bilo je posle 12, nije bilo bića doduše, ali nema veze. Ja nisam gledao, ali ću da gledam. To je već prošlo, ali bit će još toga. Fiko ba, džezba! Da, Fiko. Fiko 100% bosanac, zašto nije došao sa zelenim koferom? Ili bar majicom? Da. Nije loše. Doći će sljedeći put, ima vremena. Stiže i crvenka pica, Marija Širinović. Otkud Marija na dvoru? Pa da. Marija, nismo znali da će. Čudo je no. Ajde, dobro, idemo vrata sa ova. Šta radiš, mačko? Da. Molim. Ran, ran. Evo. Izvorim kada je ušli. Hvala vam. Evo, da ga stika kada mene. Evo i brat. Da, evo velikog brata. Ono je prethodno bila izvorika Milošević, bivša Blam, koja nije bilo Blam da uđe. Jede džak sa farme, a? Nema, brate, nema kofera koji može ovo da ponesi. Brate... A tu je i džus u svojim bojama. Tako je, pazi, džak sa farme je doneo čovjek ponove stvari. I vadi, šta vadi? Čuturicu. A, čuturica, a ovo je nešto, neka nova sprava za mučenje Miloša Bojanića. Rasveta. I ko radi montažu? Ko radi montažu, brate? Hoću spot od ovog ulazka. Pa, lutajuća kamera radi montažu. Mi radimo montažu, a broj žiroračuna ćeš dobiti za 45 dana. Šta traži ovo? Šta traži ovo? Ovo je opasano. Nisu ga kontrolisali na ulazu, da nije pištolj. Šta je ovo? Ne, a, novčani. Znači, plaćena je sestra za sve ovo. Operacija trim. Evo stiže nama Mika, pa ne su. Mika. A, Mika, ona voli da se slika. Ajde, džus, žir, žir! Beži, bre, džus, metaš. A tu je džus da pokvari. Ajde, mislim, ajde. Šetaj, džus. Da. Čekaj, brate, oko vrata su mi dlake. Andok nego fazon. Gde će on sad? Gde ćeš? Pa ne, vrati pojem. Se u dvoj, ajde. Vraća se valjda na farmu. Da, Bor je ovamo, pogrešan pravac. Ili nije dobio honorar koji je hteo. Pobitnika Vukove nagrade, ručna izrada. Ručna izrada. Hvala, lepo. Molim, lepo, evo. Nije to čabe. U tebra, vidi ovo, šta je ovo? Totalno si moderna, majke. Strašno mi se sviđaš, mačko, majke. Totalno si moderna, majke. Strašno mi se sviđaš, mačko, majke. Hvala. Ajde, ajde, bešte, raziđite se, kolege. Novinari, ajde, fotoreporteri, ajde. Raz, dosadni ste, ajde. Ovo je zivo. Lana Toković. Lana Toković. Ja sam ono. Nema pušenja. Nema pušenja. Nema ni u hotelu, ni u dvoru pušenja nema. A to baš nisam siguran. Može. Sudeći po prvim danima. Zato što kralj ne puši. Možda kraljica puši. Šta reče? Crvenka pica šalje porukicu da sam dobila kinticu. I da je da dobila kinticu i vrlo je zadovoljna. I ona ti dam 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 ti dam. Štrufeta? Štrufetica u duši je crvenka pica preko nosi ove kapice. Da, po kapici crvenka pica. Da, da. Evo, veoma je zadovoljna svojim honorarom. Pa je i kupila auto. Da, auto. Eto, tu je!
Neći ti Satka, najzanimljiviji, ona sad ide. Satka je najzanimljiviji, ti ide. Ako budeš ulazio na dvor, nosiš u ti kofere. Vidiš da je isplatilo. Jovan Joca Stefanović, Mali Slavkoni u pratnji velikog Slavkonija, velikog harmonikaša i kompozitora, a i velikog tate. Tako je, svaka čast, Slavkoni upada da razveseli dvoranke. Da, a tata je došao, zbog čega je on došao? Pa tata je došao da isprati dete i... Evo ga, Čale, sve što treba, njemu se mi. Sučuvat, Čale zadužen za parice. Vanessa u pratnji oca... I belog medveda. Nema ništa plavo na sebi, njen hit plavo, plavo, baš plavo, sem plavih očiju. Znaš da nju zovu Plavi haos? Što je, haos u glavi ili? Ne, ona pravi plavi haos. Aha. Tako da će biti haosa na dvoru. Tamara, to ne znam. A mi ne smemo da uđemo sa njima. Dobro, dobro je, ba. Što čudan ovaj makedonski jezik sa ba. Dobar, dobro je ba. To je vjerojatno neki akcent. Vardarski. Tako se u Skoplju priča. Neću da debela čujem je ovo malo, ljubim. Kako debela? Pa definitivno je od belog medveda, pa je pomešala nešto. Da, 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 videla je medveda. Da, videla. Na bundi. Da, da. Jao! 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 Je li viče jao ili jao? Ne znam, ali definitivno brzo promenila raspoloženje. A tu je i Dejan Milićević. Dejan Milićević koji... došao na dvor, nažalost, svih pevača i pevačica. A pono je stvari kao da će biti 500 dana. Da, Garant se druži sa Bokim 13, on tako nosio puno stvari. Brdo stvari. Ajde, mama. Ajde, čao. Dobar, slušaj. I nemoj da praviš... Gde ću ovo da ti ovo? Gde ću da vam da. Ajde, ljubi. Ajde, ljubi. Ćao. Jao, ljubi ga, majke. Ajde, igraj se lepo s dečicom. Budi dobar. Spremi stvari uvek pred spavanje. Vodi mama računa o svom detetu. A i deluje me onako fin dečko. Tako je. Zaslušat će mamu sigurno. Evo je, kraljica narodne muzike. Naša ulazi na dvor, što je normalno. Normalno da dokaže da je zaista kraljica poslednjih 100 godina. Stvarno? Da, šta ćemo sa kraljem? Sa nemamo kraljem? Pa imamo kralja Šabana Šaulića. Aj za dvoje sećanje. Bitno da je tu naša kraljica. Lepa, svaka čast. Baby doll! Baby doll koja baš se ne snalazi u prostoru. Ide levo pa desno. Mora i ona da ima neke stvari. A, opa cupa, zato što verovatno nosi neku flašicu sa pivom. Voli malo da popije, no? Pa dobro, naravno. A, ako je malo adekvatna reč. Tako je. Ste normalni. Vidiš da nisi normalan. Nisam uvijek, pa da. Vidiš, ne prije moje kritike izgleda. Da, da, da. Vidiš opet da nismo normalni. Otkud ona zna da mi nismo normalni? Pa ne zna, vidiš. No. Eto, vidovita, vidovita me bi zove. Čaj, ovdje mi ušlo ove bekice odavde. Ja neću ove bekice da mi sliđe. Ne, ne znam zašto, ali definitivno gravitacija nešto loše utiče na nju. Pa ne znam šta je. To ne znam, samo na nju, kako sam primetio. Pa Boga mi vidiš, hoće pravo... Otvorite vrata druga. I druga da može da prođe. Pa kaže. Vidiš da kaže opet nisi normalan. Pa ona je definitivno psihijatar. Tako je, pogrešila je profesiju, umjesto pevačica trebala je otići u neuropsihijatre. Ajde, bebi, čao. Šmekerica, švalerica. I uspeo da se odbrani odmah na početku od rasne plavuše iz Slovenije. Ovo je manekenka Naomi Campbell liči ili je nekako ove su zaboravili u solarium. U porodilištu. Razumijem, imam pogled, drugače. Bravo.
I vama, dragi kolege, i vama. A evo je Dragana Tripić-Tripićka, ulazi čuvena novinarka britkog jezika. Ona je dosta digla buru svojim komentarima u Zvezdama Granda. Pa pazi, znači oštrog jezika kao što si rekao i niko neće smeti ništa da ju kaže na dvoru, jer ako kažeš nešto protiv Tripićke... Gotovo. Gotov si. Neće te biti. Ali šta misliš, šta ona očekuje od ovog dvora? Ja mi dovoljno da je odrađeno sve. A, to je sve odrađeno, da. Evo već Viktori. Ajde, čao, čao, brate. Ti nisi normalan. To je bila Lutevića kamera na ulasku dvorana u karantinu.